dobrodošli u moj današnji video. Ja sam Milana. Sa vama sam htjela da podelim moju svakodnevnu make-up rutinu, odnosno kako se ja to šminkam svakog dana. Da ne bi odugovlačala ovaj intro, subscribe-ite na moj kanal ako već niste, lajkujte ovaj video i hajde da počnemo. Ja uvijek prvo krećem od očiju i onda ovo ima vremena da mi upije, tako da ja zato prvo krećem od kreme. A ako žurim negde, onda često se desi da zaboravim da stavim bilo šta na ove lice, nego direktno pudera, znam da je to jako loše, ali posle toga mi se puder jako teško razmazaju. Ako ne stavim nešto što brzo upije i onda dobijem one flepeč onako. Tako da. Sam ga razvukla, čoveče. Sekund samo da otkorigujem. Ovo već može. Obrve ne radim, zato što mi ih radila moja divna Ljiljana i pogledajte kakve su. Čekajte.
Doduše, ne potupa. Uvijek zaboravim. To bi bilo sve za ovaj današnji video. Ja se nadam da vam se svidao. Ako jeste, lajkujte ovaj video. Ako već niste, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal i vidimo se u sledećem. Zdravo!